重くね。重くねえ。Meneštriče, ovde su. Odvedimo plemenitog zeta do mojih odaja i neka ga tamo smeste sa najvećim počastima. Da. Ajde. Čekaj, sine. Komandir! Čujemo, brate, šta vi ćete toliko, otkrivate nam položaj. Zaustavite raketu. Diše? Ko diše? Profesor. Kako diše? Pamet se pomirilo od rakije. Ajde, stanujte. Povor. Noć već je nizade. Moltni, neću da rađam pod njim na čizmati, rekov. Jaz go spasu vam, deteto. Volče, duvlo kje go rodiš. Isus pred da voskresne za sekoga se rodil do duvlo. Če rodiš ti meč kako ti je perna medna pomuckata, znaješ? Ajde, rano, muci. Ne vreće mi konja stanujte. Ona me već dva put život spasi. Samo nek izvučevo topče na mrprta. Ima udipeta. I treba da... Nisi se predo, a? Slušaj, druže, da mi otvoreno razgovaramo. Ja sam borac iz Kujevac, da znaš. Ja, ja. A tomu ja dođem kao taj izdajnik. Pa tako kažu. A, majku li vam, Mangusku, ovo će da pobedite. Ja sam tražio da mi skinete stečaj. I stečaj, i službu. Odosti ne krenuo, sila se! Napred, muzika, upalili penjere i svi vidu, krvno vidu. Što vi, priču, stigao narodni poslanik, gore, dole. Jao, ma, kde si ga uhvatio? Ma, stjaš iz mene! O, joj, vidi mrav. Ajde. A mi? Ko vi? Šta vi? Pa Mire Gruti. Gubi se! Idu. Pošao ja. Ne možete, fraj, da se vozite. Tablica množenja. Pratim. I ja. Ne čoriši. Tri karte. I ja. Meni dosta jedno. Svega 85. To je samo zato što te volim, inače bi bilo više. Ako samo prava dođe, razneću te. 285. Plaćam. Lovu na sunce. Odmah, mama, samo da završimo zadatke.